budem zadovoljan, nikad neće biti zadovoljan. S vama jesam, nego što je ovaj tao tako ispalo jutros, ali više sila, na kraju krajeva ne mogu ja da utičem na neke stvari. I s ovim simboličnim suvenirima, kažem, koje sam pripremio, eto, samo toliko. Nadam se da će biti prilike posebno sa gostima iz Krškog i ostalom Slovenije i nekih drugih sredina, da nam ponovo budu gosti. I jako sam bio u jednom trenutku iznenađen kad mi je Stanke to preneo i kad se dogodilo ovo da ćete vi ipak doći. Volio bi da to se ponavlja i sad, eto, na kraju da podelimo ove suvenire. Krenut ćemo od gospođe Nelke Šalamoz. Nelke Šalamoz, samo nešto, sad smo imali čuli ujutru. Mogu reprizu? Jedna ekološka medalja. Žara je dobro i da, od odbora žaraš i Sipar Pekov. Ništa samo, ti kad zatvoriš sa šlug, onda ono neće da pinje. Gospodina Igora Kranjeca, možda ne bi trebalo ovako zvanično, ali dobro. Samo 2 puta se tikao da ste se poljubili. Ljubi dalje, Ja sam za prosto kazao. Kad sam čuli što to znači, ne znaju. Hvala. Dalje, gospodin Spasojević Spasoje. Hvala. Nisam imao, znači ove neke... Dobro, nema problema, mi smo našli za proče, da vidimo za naše gostove. I samo... Stojim. Da. Jedno ekološko. Dragan Stanković. Izvini, Stajko... Ajde, da, odlično. Stanke, čovjek iznenađenja koji ste muva po ulicama. Hvala ti, ova diploma mi je značajna. Evo, kreni su vam, kreni su reći. Ajde, ja se, dobro. Jer si uneo jedan novi moment u organizovanju ovakvih nakupa. Da nije ređeno za ovo. Hvala, Panče. Hvala.